U trenutku dok je pisao, čuj mene prepisivao, pisao svoj ili čiji god doktorat, Siniša Mali verovatno nije ni sanjao da će to njegovo delo izazvati toliko pažnje, ostaviti toliko traga u struci, uzburkati naučnu javnost, ali još bitnije privući ljude koji nemaju ama baš nikakve veze sa ekonomijom da se zainteresuju za ovu oblast. U doktoratu sa naslovom Kreiranje vrednosti kroz proces restrukturiranja i privatizacije, ljudi. Pa ovo se zove isto kao moj folder sa pornićima. Zapamti, renameovati u Lepom je Rivković najlepše besede ili tako nešto. Nakon više od 3 sata rasprave, Nastavno naučno veće Fakulteta organizacionih nauka donelo je svoj konačan sud o spornom doktoratu ministra financija Siniše Malog. Za razliku od aprilskog zasedanja tog tela, kada je usvojen izveštaj u kom se navodi da Mali nije plagirao doktorat, na današnjoj sednici profesori su izneli dijametralno suprotan stav. Ogromnom većinom, sa 83 glasa za i 20 protiv, FON je usvojio meru javne osude za neakademsko ponašanje. U pitanju je najteža mera koju ovo telo može da predloži, suprotne preporuci etičke komisije da se Malom izrekne mera javne opomene. Članovi ovakvu odluku nastavno-naučnog veća tumače kao praktičnu preporuku Odbora za profesionalnu etiku Beogradskog univerziteta da poništi doktorat Siniše Malog zbog plagijata. Aha, eto ga! Konačno da se u našem društvu neke stvari nazovu pravim imenom. Je li prepisao? Prepisao. Je li osuđen? Osuđen. Je li više nije doktor? Pa, je li više nije doktor? Ono što je meni najvažnije danas da je naučno-nastavno veće Fakulteta organizacijih nauka potvrdilo da moj doktorat nije plagijat. Ja ću naravno prihvatiti njihovo mišljenje i snositi posledice za to što postoje propusti u citiranju pojedinih izvora, kako su oni to naveli. Ono što je vezano za celu priču, mislim da to na kraju krajeva malo koga interesuje, ali stvar je politike. Ma tu se slažem. Da nema politike, doktorat Siniše Malog sigurno ne bi bio tema. S druge strane, da nije politike, verovatno ne bi bilo ni doktorata Siniše Malog. Ali Mali je u pravu. FON nigde nije rekao plagijat, a javna osuda, osuda šmosuda. Kad bi se Mali obazirao na javne osude, pa šta bi pa postigao u karijeri? Osim toga, javna osuda nema nikakvu težinu, nikakvu. Pa daj mi 20 ljudi u fantomkama, daj mi par bagira, ima ti porušim celu javnu osudu za jednu noć. Ovako, komplet da izravnam osudu. Dakle, pišem više od plagijata, manje od doktorata. Ili, što bi rekli u omiljenoj seriji gospodina Vučića, not great, not terrible. Naravno, fakultet može da da svoju procenu, ali na kraju priče, da se ne lažemo, samo Bog može da ti sudi. Pa da čujemo šta kaže gospodin. Siniša Mali bio je čestit i pošten. Odlučilo je veće. Doduše, ne dok je pisao svoj doktorat, ali za razliku od Fakulteta organizacionih nauka, Veće Srpske pravoslavne crkve bavilo se samo duhovnim radom ministra financija. Mišljenje da bi Mali trebalo da ponese odlikovanje, doneli su jednoglasno. Dostojan! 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 Tako će Siniša Mali u buduće moći da se podiči ordenom velikomučenika Kragujevačkih. Doktorat nije plagijat. Jer da jeste, pa šta bi to onda značilo? Da naša crkva odlikuje prepisivače, lopove, lažove, gadove, smradove. Pa i ovog. Pa dobro, ako je vernik pravi, nije ni važno čime se bavi. Doktorat nema veze sa... Ljudi, znate šta? I naučno-nastavna komisija FON-a i etička komisija Beogradskog univerziteta su visoke instance i njihov sud se ceni, ne kažem. Ali ovde je najviša instanca rekla svoju reč. Dobro, rekla, otpevala, dosta. Ljudi, naša crkva neguje tradiciju. I ona je tačno u Malom prepoznala nekoga ko baštini tradicije naše čuvene resavske škole. Još ako je krasnopisom prepisivao, ljudi, nije to ni lako. Veliko je to mučenje za nekoga ko je realno mali. I otuda veliko mučenika.